pa evo danas prisustvujem svečanom otvaranju seoske škole kao rezultat jednog projekta. To je osmi, kao što su moji prethodnici već rekli, osmi od osam projekata koje je opština Pirot što lično, što preko svojih institucija kandidovala i dobila u okviru IPA programa prekogranične saradnje sa Bugarskom. Draž svih ovih projekata, pored sve težine koje podrazumeva realizacija ovakvih projekata, je upravo rezultat i krajnji korisnici. Meni je danas srce zaista puno zato što vidim da su deca ovde zaista nasmejana, radosna, zato što su dobili jednu potpuno novu školu, jedne uslove za rad kakve zaista zaslužuju. I zaista želim da se zahvalim kolektivu, pre svega njima, ove škole, zato što su oni kao dobri domaćini i rekli, odnosno bili inicijator ovog projekta u smislu da su dali ideju za nam u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj da napravimo od ovog jedan kvalitetan projekat. Oni kao dobri domaćini znaju šta je to što im nedostaje u domu, pa smo se time i rukovodili. Ova škola je danas rezultat jednog timskog rada i zaista me raduje što su deca to prihvatila ovako kako jeste i nadam se da će ovo uticati da se deca u budućnosti odlučuju da ipak ostanu u ovoj školi, jer ovdje imaju zaista sve, pre svega kvalitetnu nastavu, dobre učitelje, a i uslove za rad kakve ih zaslužuju.